Ćao svi i dobrodošli u moj novi vlog. Ovdje započinjemo vlog putovanje u Prag. Pominjala sam vam već tokom vlogmasa, idemo sa Argusom i iskreno mi je bilo baš olakšavajuća činjenica da idemo autobusom. Prvo zato što je do Praga ne možete stignuti nešto bez presjedanja. Drugo što ne moram da razmišljam u kilaži. Treće što imam primer, tako da mogu da kupim svašta ako nešto uopšte nađem. Trenutno je 6 ujutru, mi smo juče u 5 krenuli i baš je na granici bila gužva i čekali smo jako dugo. Tako da sad malo pravimo pauzu, ja pokušam malo da se tu zovem sebi koji sam spavala. Ali sam tamo iskoristila i priliku malo da radim. Jer su mi ostali neki stvari da završim, pa ću onda sutra imati manje posla što je strava. To jest danas kad stignem u hotel. I tako kažu, uvijek vodim vas sa nama kroz ovo putovanje. Evo ovako, trenutno smo na pauzi, nekih 100 km od Praga. Ovo je neki kao restoran, ima neko švedski sto, ali ono što je meni najdraže je da sam našla ovo. Kapućino sa kokosovim mlijekom. Moje sreće nema kraja. Evo ovako, nas je vodič doveo ovde, u ovu menjačnicu. Evo ako vam nešto znači, pošto u Pragu nemaju zakon kada su u pitanju menjačnici i sve i svašta rade, ovo vam je jedino sigurno, da kažem, mesto da ćete stvarno dobiti po kursu kako treba i da vas niko neće prevariti. E, ovo su automati za karte. Imate dve opcije, jedna karta je od 30 minuta. Jedna je 30 minuta, jedna je 40 minuta. Jeste, oko 23,5 je jedna, 1 euro je, znači malo više od 1 euro je karta i važi i za metro i za tramvaj i za sve. Evo nas, išli smo u obilazak sa agencijom, iskreno predobro su to odradili, malo sam nešto sama snimala. Ogromne su gužve i više sam se fokusirala da slušam, zato što je bio vodič koji je lokalac i čovjek je fantastičan. Pa mi se zove Jozef, ali nisam sigurni. Znači on priča srpski, ljudi, vi ne znate kako je nama stvari ispričao, znači bukvalno sam oduševljena. Toliko smo lijepo prošli sa njim, dao nam je onako baš savete gdje da idemo da jedemo, da probamo tradicionalnu hranu, gdje da ne kupujemo nikako suvenire. Ma, baš onako kažem, kad vam neko ko živi tu približi njihov narod, njihovu kulturu, šta vole, kako su im pogledi na svijet i sve, znači stvarno smo baš uživali. Sad smo ovdje razmijenili novac, uzeli karte i idemo sada do hotela. Uglavnom, neki naš današnji plan je idemo do hotela malo da se odmorimo. Ja moram neki deo za posao da završim i onda sam slobodna dok se ne vratim u Beograd. Onda ćemo poslije da vidimo da dođemo do grada da jedemo, možda dođemo danas u Primark, da izbjegnemo gužvu sutra i da vidimo kako ćemo da se rasporedimo s obzirom da su 31.1. Rekli su nam da najvjerovatnije za doček neće biti vatrometa zbog situacije koju su imali pred nekih 10 dana. Tako da imali su i dan žalosti i onda već je šta će biti za doček, ali svakako dali su nam savjet gdje da dođemo i gdje će biti lijepo. Stigo smo u hotel. Hotel je Eden. Inače imate opciju, čekajte ovako. Ne znam gdje mi je gore svjetlo, ali okej. Inače imate opciju da odaberete jeftiniju i skuplju varijantu hotela. Mi smo odabrali jeftiniju zato što su nam agencije rekli da je mnogo lakše doći do centra grada. I stvarno jeste tako jer nam ispred hotela malo 5 minuta pešaka staje tramvaj koji ide direktno u centar i stižete za 20 minuta, što je strava.
Iz nekog razloga smo mi dobili ogroman apartman. Ja ne znam se ja crvena ili šta je sa mnom. Čudno je malo svetlo. Apartman izgleda ništa spektakularno, daleko od toga, ali je ogroman. I ne znam što smo dobili ovako veliku sobu, ali super, sad ću vam pokažem. Ovdje nam je kao hodnik, evo mene, u raspadu. Ovdje je neki kao dvosed, ne znam. Ovdje nam je frižider, kao ostava i kuhinja. Fora s ovim hotelom je da imate tako kao malo apartmane i da dobijate ove kuhinjice. Kažem estetski, on izgleda uopšte nešto lijepo, ali je ogroman. Ovdje nam je kupatilo. Ovo je odvojeno kao WC, tuš kabina, evo mene opet. I ovdje nam je spavaća soba. Ogromna, ogromna, ogromna. Ali u njoj nema bukvalno ništa. Ovdje je valjda bio TV, ovdje su ormani. Ja ne znam da li vi vidite koliko je ovaj prostor. Ali, kažem, soba nam je ogromna, ogromna. I čekajte, ovdje valjda izlaz na terasu. Jeste. Idemo, mislim da sam i sa prednje strane hotela. Opa, evo nam je i terasica. Ja, pa slatka je. Da, tamo smo ušli. Ovaj u hotel. Ja, već je pao mrak dok smo mi stigli, ali s obzirom na zimski period nije tu ništa čudno. Sad je nekdo oko pola pet. Eto. Malo da se odmorimo, da dođemo sebi. Vidjeli smo da ima i neka hrana da se poruči na recepciji. Pa ćemo vidjeti možda to da poručimo. Ja, bože, mrtva sam. Ovdje je svjetlo katastrofa. I ja sam crvena od vetra. Ja i moja svjetljiva koža. Šta sam htjela da kažem? Da. Nas je ovo putovanje koštalo, da ja mislim, 240 evra po osobi sa doručkom. I ono za sada što mogu da vam kažem za Prag je da vam definitivno treba više vremena. Ova tura je takva da su mi sad krenuli na put 29. I vraćamo se 3. ujutru, tačnije 2. popodne krećemo iz Praga. I toliko stvari mislim da ima da se obiđe. Ima milion fakultativnih izleta, mi ništa to nikad ne idemo s agencijom. Neke obično destinacije posjetimo sami, ako nam je nešto zanimljivo. Ja s Argusom smo nas dvoje putovali prvi put u Rim 2017. godine. I posle godinu dana, mislim, koliko me sećanje služi, 2018. smo išli sa njima u Pariz, ali to je onako bila tura po Evropi, slobodno mogu tako da kažem, jer smo bili i u Nemačkoj, i u Sloveniji, i u Italiji i tako. I stvarno nam je bilo odlično. Vodič nam je sada Zoran divan, lokalni vodič isto fantastičan je bio, tako da stvarno ja s Argusom, što se njih tiče, sam prezadovoljna i mislim da ovo super pristupačna cijena za ovako novogodišnje putovanje, s obzirom kolike su cijene rezervacija po restoranima, kafanama i ostalo za novu godinu. Meni je to apsolutno bacanje para, ovo mi je mnogo bolja opcija, ali dobro, svako radi ono što voli. I tako, sad ću da vidim da dođem malo sebi. Da, ovdje pored nas je jedan veliki tržni centar i tu je Tesco koji radi 24 sata. Meni je asocijacija na Tesco kada su Milica i ja u srednjoj školi išle same u Budimpeštu. I ja sam u Tesco u 7 ujutru kupila kaput. Znači, koliko random. Ali kad god vidim Tesco, ja se setim toga. Ja ne znam, znači, ja ne znam zašto mi je ovoliko crvena. Meni stvarno nije jasno, posebno na kameri. Znači, uživo nisam toliko crvena, ali nema veze. Odoh malo da se upristojim. Evo nas u šetnici, obavili smo shopping u Primarku i sutra ćemo da se vratimo verovatno ponovo zato što smo stigli pred zatvaranje i Pavel još neke stvari video i ja sam videla neke stvari koje nisam uzela za poklone, tako da se sutra vraćamo sigurno i vidjet ću da vam snimim haul što sam to uzela jer sad nismo ograničeni sa koferom. Pošto je mnogo kasno, fast food restorani su mi jedina opcija, ali nastavljamo tradiciju da isprobavamo stvari koje nemaju kod nas u Meku. Ja ne znam šta je šta, ovo su neki kao pohovani sirići. Jeste, neki krugići. To što to oni na bio cheddar sir na Kipru. Da, što smo na Kipru. E, ovaj sos, znači, zove se cheese king sos. Ja živa nisam da ovo probam. Šta je ovo? To onaj tvoj. I ima, ne znam gdje je cheeseburger, onaj kao pohovani cheeseburger. To je možda ovo.
Verovatno je ovaj, ne znam, sve ćemo da vidimo. Pogledaj kad kale koliki se razloči. Ovo je taj pohvani. Znači ovo je, ja sam u raju. Ne znam da li vi volite razločiti ovako kad kale, to možem da radim. Evo nas u tržnom centru Palladium, mislim da se zove. Koji inače ne radi, ali i dalje otvoram pa smo ušli da vidimo šta se dešava, ali mnogo lepo ukrašeno. Smo odluku dana Christmas market, idemo prvog, zato što on radi ceo dan. Radi sutra ceo dan, ali ćemo ići vjerovatno prvog. Aj sad sam vidjeli da i ovaj tržni centar radi i 31. i 1. Ovdje nema toliko ljudi, nema ni gužve, pa mogu da vam se lijepo javim. Nas dvoje smo, hoćemo gore? Ajde, pa. Ajde. Nas dvoje smo ovaj odmor zamislili kao odmor, ono, šetamo se po gradu, idemo, vidimo šta ima i tako. Za Prag vam stvarno treba više vremena. To nam je danas i vodič rekao. I postoje fakultativni izleti, se zove Karlove Vari, jel tako? I u Dresden, ali ništa od toga nećemo ići. Jer onda bukvalno Prag nećemo vidjeti apsolutno ništa. Jer svaki dan je neki fakultativni izlet i onda od dana vam ostaje samo do sat uveče. Ali odlučili smo tako da idemo opušteno, nas obično ono napravimo kompletan plan. Šta ćemo da obiđemo, gdje ćemo da idemo i sve, a sad smo onako lagani, šta nam se svidi, gdje nam se svidi, tu idemo, gdje nas put nanese. Tako smo išli... tako smo išli kroz Rim, mada smo imali neke stvari koje smo htjeli da obiđemo, ali smo tad baš onako uživali. I evo nas sada u Tesco, došli smo da vidimo kakve su cene. Koliko sati? Sada je trenutno 11:30 i došli smo da vidimo i deluje mi da su cene poprilično kao kod nas, možda su malo skuplji 10-20%, ono opet zavisi od proizvoda do proizvoda i to je to, izvrštavat ću vas dalje. Peace! Pa ja obožavamo, kad god putujemo da idemo po radnjama i da razgledamo, da kupujemo i tako, evo za šta, sad šta smo našli, ovo su neka kao polugotova jela, da su onako poli jedemo kod kuće. Ovo sam uzela i Jovani za poklon jer kao sa kokosom ona ovaj pingvin obožava. Još neke čokolade, bombone, oni uz ovaj neki set, još neki sok. I tako idemo dalje, ovaj obilazak, rekao da vam ne detaljišem nešto puno šta smo kupili, ali ovo nam je jedna od dražih stvari kad god otputujemo. Dobro jutro. Obesilo me sunce. Vratila sam se sada sa doručka. Kažem vratila jer je Pavel odlučio da duže spava danas. A rekao ajde da iskoristim priliku da vam snimim haul. Inače mi sunce ide direktno u glavu. Ali ovo je jedino mjesto gdje sam našla da je dovoljno svjetlo, možda i previše, da imam gdje da stavim kameru. Rekao ajde ovako lakše mi je kroz vlog da vam pokazujem šta sam kupila. Juče smo bili samo u primarku, to je samo sam u primarku kupovala. Tako da ću to da vam pokažem. Nije ću vam pokazati ove neke sitnice koje uzimam ove Pavle, ne znam koliko bi vam to uopšte bilo interesantno, ali uglavnom oni uzeli neke majice, gaće, čarape, tamo te stvari. Evo ovako, za početak ove lepotice, ne znam da li ih vidite, ove cipelice prelepe, meni su nestvarno lepe, jako su udobne i uspjela sam da nađem ovaj broj, bilo je samo mala količina. Ovi kašići se ovako vezuje oko noge, sad ja se nadam da zbog ovog sunca vi mene i ove cipele i sve ostalo vidite, pošto ja ne vidim apsolutno ništa u kameri. Jako mi se sviđa ova štikla, prelepe su mi i bile su 22 evra. Nije da su mi nešto neophodne, ali eto. Za sreću Primarku sve cijene su izražene i u evrima, pa mi je lakše nego da se prebacujem u krunama, ovako mi je lakše da vam pokazujem. Sljedeći je ovaj kaput. On je, bože kaput, ovo je sako, ja sam poludela, izvinite. Bio je 34, pa je onda snižen na oko 2000 je bio. Sad ja kad se prebacim oko sa krunama bio oko 2000. Evo ovako izgleda krem je. I sad ne znam da li se koliko vidi na kamerima, onako kao štraftice. Nadam se da vidite, ovako izgledaju dugmići. Sad imam duks pa ne mogu da obučem
preko mene, ali onako baš lepo izgleda, malo je onako begi i to mi se sviđa, mrvicu je duži. Tako da ja tu imam puno sakova, ali ne znam, svidio mi se. Ovo je turpija za stopala, koja je ovako zanimljivog oblika, to vam uvek treba, 2,5 je bilo. I ovo je šal koji mi je presladak, mnogo lijep materijal i tražila sam krem, svijetli, najobičnije šalove, ovako velike. Ja najviše volim da nema rese i da je lijep materijal, to mi je najbitnije jer ja ne volim ono kučupove ko će biti. Ovo je bio 6 evra i delo mi da će biti odličan. Ok, dobila sam joj finger. Idemo dalje, nešto mi sam kameru upravo ugasila, ne znam šta je to. Gumice za kosu 1,5 12 komada, kao Invisibubble crne i brownkaste. Toga nikada dosta. Uzela sam gaćice. Da se zezam, oni su njer boba, ako znate onom epizodu kada su išli po gaćice. Ovo su gumice za kosu. Isto ovaj brown i crne, nisu bile samo crne iz nekog razloga. One su bile 3 evra, ima ih 20. Uzela sam ovu flašicu da se motivišem da se vratim u teretanu. Šal na stranu nisam išla ovo zbog ruke i onda sad mi je plan početkom godine da se polako u teretanu vratim. Ovo je ono što možete u sredinu da ubacite, na primjer, voće ili tako nešto, onda okolo vam je voda, ali sviđa mi se što ovdje imam 700 ml, ogromno je i mnogo dobro što ima ovaj silikon ovdje gore, pa možete ovako da je stavite oko ruke ili oko prsta, ovako da je nosite. Praktična je i vidim kako se otvara. Ovako se pije, nije da vučete ono. Znate kad imate onaj onako mehanizam, pa dole neka slamčica koju vi vučete, meni se to baš ne sviđa. Inače, ne znam kako se namestim ovdje, tako da mi pola vida nećete ni vidjeti. Ove dve tu, bože, ja ne znam da pričam o diodorizatoru, turpije, ovo su pincete. 1,80, iste sam kupila u Amsterdamu kada smo bili i super su mi, tako da sam ih uzela ponovo. Imam za svaki slučaj. I ovom ja se mnogo radujem. Ja inače nisam nešto pretjeran fan pijama i jako sam specifična po pitanju pijama. Šta mi se sviđa, kakav dizajn, kakva dužina, sve. Imam jednu samo pijamu da su dugi rukavi. Obično spavam ili u spavačicama na bretele ili shorts, majice na bretele, nešto tako. Ali ovom je bila prelepa. Evo ovdje na sličici se nadam da vidite tegetje. Sad je spakovana pa neću da raspakovam. Veličina je M. Nasumječno sam uzela ovu veličinu. Rekao bolje da mi bude veća nego manja. U Primarku su nekako malo veće veličine. Što se tiče odeći svega, to sam shvatila. I ovo je bila 17. Baš je slatka. Kao na rukave i ovdje su dole pantalone. I dole mi da će biti jako udobno. Čekajte mi da li ima ovdje još nešto moje. Još jedne gačice. I to je, mislim, to su sve fajne stvari. E, da ovo smo uzeli pajnu i sestri, ali rekao, ajde da vam pokažem, možda vam je interesantno. Nemam pojma koliko je bilo, možda 3 euro, nešto tako. Ovako, kao card holder. Ja imam identičan, samo u malo drugačijem materijalu i ne znam gdje mi je trenutno, ali nema veze. Ovako izgleda, ovdje ima prostor, ovdje i ovdje. Ovo je mnogo praktična stvar za male torbice, inače jer nosim baš veliki novčanik ili ovo ovako manje. Napolju je sunčano, hladno je dosta, ali je sunčano što je prelepo. Evo da vam pokažem malo naš ovaj komšiluk. Evo, ako iskreno smo nešto u hotelu oduševljeni i nismo toliko. Ja sad bila na doručku i onako imate nekoliko opcija i okej je. Mislim, meni je uvijek super kada je doručak uključen u cijenu jer prosto ne morate da razmišljate, jedete, spremite se i idete dalje u dan. Ali kažem, ne znam, nekako položaj hotela mi se baš mnogo i ne sviđa. Uveč je nekako komplikovano, nije komplikovano doći, nego je nekako zavučen, idete nekim čudnim putićima, ali dobro. Ali kada uporedim odnos cijene i to što smo dobili skroz je super, mislim, čisto je miran i kraj, to su nam baš rekli i to su opet onako neke stvari koje su važne, a sve što nije toliko bitan, jer kao dođemo, prespavamo, istuširamo se i idemo dalje. Ali eto, da sad imate neku moju preporuku za ovaj hotel,
Baš i ne. Bila sam i na lepšim mestima, moram priznati, ali dobro. Uglavnom, šta sam htjela da vam kažem? Da, meni se ova opcija putovanja sa agencijom sviđa za ovako novu godinu ili za nešto, jer ne razmišljate o toliko stvari. Jednostavnije je, prosto ne morate sami da organizujete transport odavde do onde, od aerodroma do smeštaja i ostale stvari. Dosta je jednostavnije i, kaže, meni je prijatno zato što smo računali da možemo dosta stvari ovde da kupimo, u smislu malo težih, da ne razmišljamo o kilaži, o koferima i tako dalje. Tako da smo došli sa jednim velikim i jednim malim onim koferom. Veliki kofer nam nije bio skroz pun, mali je bio skoro prazan. Tako da imamo mesto, što je sjajno. I sad smo za neke malo veće stvari u Primarku, tipa, inače ne bih kupala cipela na štiklu jer mnogo mesta zauzimaju i tako dalje, ali eto, sad imam priliku. Sinoć smo onako prošetali i imam neka mesta koje želimo danas da posjetimo. Vidjet ćemo, možda ćemo i danas otići na Christmas market jer smo juče videli da ipak neke stvari rade prvog, što je super, da možemo lepo da iskoristimo. Poručujete onako negdje još da zađemo. Što se tiče kupovina, videla sam prelepu prodavnicu sa planerima sinoć, znači razočarala sam se u planere u Primarku, ništa nisam našla. Tako da idemo danas sigurno tamo. Ja sam htjela da svratim do Pandore jer sam videla da imaju neke priveske koji nemaju kod nas i jedan mi se baš svidio, online sam videla, pa rekao da vidim ako imaju, to bih kupila sebi za novu godinu, da se počastim. Bila sam do Sephore juče. Mislim, mi tako ono, ceo dan šetamo i onda se vratimo u neku prodavnicu pa nastavimo da šetamo i tako. Sad kad vam pričam zvuči kao da sam u shoppingu, ono, daleko od toga. Nego ono, bilazimo grad, svratimo negdje, idemo dalje i tako. Bila sam u jednoj Sephori, cijene su identične kao kod nas, jako je mala i haotično je bilo, ali ništa pametno nisam našla. Ali vidjela sam u onom tržnom centru još jednu Sephoru i tamo imaju Douglas, kako god da ga zovete. Ove neke ptičice se čuju, pa ćemo možda eto i danas vratiti tamo. Uglavnom, danas je onako lagan dan, idemo da se šetamo i to. Večeras ćemo za doček negdje biti tu po gradu, nemamo ništa još određeno. Eto. Da, još jedna stvar za hotel koju mogu da kažem je žena koja je bila na recepciji sinoć. Njoj je lakše da pričate vi na srpskom nego na engleskom sa njom. Preljubazna je, tražili smo joj fen za kosu, pošto fena u apartmanu nema. I da, to mi je isto bilo čudno, u kuhinji nemamo apsolutno ništa, ni jedan tanjer, ni jednu šolju, ništa. I onda baš nije jasna funkcija kuhinje, kad kao nemate ni džezu da ugrijete vodu za kafu, čaj ili nešto, ali nema veze. Mislim, svakako nam ni ne treba, nismo ni računali na to za ovo putovanje, ali eto, neću mnogo da vas stavim, odvod da se spremam i onda krećemo u dan. Ja se toliko radujem što sam za doček van kuće, u smislu van Beograda i Srbije, jer za mojih 28 godina života to se nikad nije desilo, bar ne da se ja sećam, da nisam bila jako mala, tako da mi je baš drago jer lepo je malo se izmestiti. Ja, da, kad sam već pričala o hotelu, snimam radijator, da bih vam rekla da je grijanje možda i prejako, jako toplo i to me najviše brinulo, ono, nisam htjela baš da se smrzavamo, jer ovdje je nekako temperatura, iako ista kao u Beogradu, mnogo hladnija, tako da pohvale za grijanu sezonu. Evo, da znate, možete da kupite i u autobusu, to jest u prevozu direktnu kartu, samo platite karticom. Karta, isto je cijena. Ono su u tramvaju, otkrili smo da možemo i još jednim tramvajem da stignemo tu blizu centra. Da sam vam kažem, nama je nekako Prag miks Beča i Amsterdama. Jako nas podsjeća i na jedan i na drugi grad, baš onako neki miks na dva grada. Tako da eto, ako ste bili u Beču ili Amsterdam, onda znate što možete očekujete od Praga. Sad smo sjeli u fast food Popeyes, ili kako se ovo čita već, neki američki, ja sam za ovo čula, ne znam, kad nije mi poznat logo, ali nešto mi naziv poznat. Tako da smo uzeli, ovo su kao krilca, čisto da probamo, i pomfrit neki njihov, sa začinima. Ja sam u raju trenutno, radnja se zove Flying Tiger i našla sam najlepše planere na svijetu,
Daj mi planera da im pokažem. Našla sam ovaj bullet. U 1000 i nešto dinara je, ali su nekako silikonske korice, ne znam kako da opišem. I savršene, ima tačkice i boja mi sviđa sve i je malo veće od standardne sveske. A ovaj drugi je jedan jedini ostao i sinoć sam ga videla dok je radnja bila zatvorena, ovako kao svako večer odgovarati na pitanja. Prelepo je, znači milion ovih planera ima, kao planer za 5 godina, ovo je kao neki nedeljni. Ima ovde kao 100 stvari koje želite da postignete, kao za budžete, lični planer, weekly planer, baš imaju svašta, znači i ovaj bullet sam gledala, on je iste veličine, ali malo tvrđi, nešto mi je ova boja krem bila lepša. Vratili smo do Lidla samo da kupimo vodu i nešto neku vodu sa jagodom. I naš sam aparat za kafu, kafa je 20 kruna, znači to mi je nekde oko 100 dinara i to sam uzela kapućinu sa vanilom. Nadam se da je fin. Ovo su opet stvari iz Primarka, ovoga puta je Pavle kupovao dosta stvari, ja sam samo uzela nešto za poklon i to je to. Ali ekstra smo stvari našli, inače, s obzirom da je danas 31. mislila sam da će u Primarku biti kolaps, zapravo nije uopšte. E, ako vas zanima unutrašnjost ovog planera, da vam ovako pokažem, da vidite kako to izgleda. Koliko jenki svijeća je dovoljno svijeća, pitam ja samu sebe. Kupila sam 2 u Norveškoj, 2 sam imala i sad sam našla ovo, ovo je najveća. Kako se zove, Rossmann? Je li tako? Ja mislim da je Rossmann. To je njihova kao drogerija. Ja ne znam da li je to nemačko, inače meni je taj naziv jako poznat. Uglavnom, sve sveće iz Christmas kolekcije Yankee Candle su bile snižene. Ova mi se mnogo sviđa, tako je lijep miris i vidite kao cozy. Takav je nekakav miris, ne znam stvarno da ga opišem i bila je oko, kad se prebaci u dinar, oko 1700-1800 dinara, zato sam je i uzela jer su kod nas ove velike, ja mislim oko 3,5, nešto drastično skuplje. Jer inače da letim avionom, ne znam šta bih radila sa ovom svećom koja ima 500 i nešto grama i još ova tegla, ali opet kažem prednost, idemo autobusom, tako da sam ipak odlučila da uzmem Yankee svećicu. Vratila sam do Pandore. Pandora u samom centru je prepuna, bukvalno je red bio ispred da ljudi čekaju da uđu i u tržnom centru Paladium, gde smo bili sinoć, smo vidjeli da ima Pandora, došla sam, nema gužve, ništa, sve super i našla sam priveza koji sam htjela. Evo ovako, ne znam koliko se vidi na kameri, boja je tamno, tamno, ljubičast, ima šljokicu u sredini. Ovo je to kao murano staklo, ja sam takav htjela bijeli, ali jedini koji postoji kod nas, mada i ovdje je na kome piše Love Mom, tako da od njega ništa, ali sam odlučila da uzmem ovaj. Evo ovako da vam snimim, baš se lijepo uklopio i mnogo je zanimljiva boja, nešto između plave i ljubičaste, prelep mi je i mislim da je super onako za svaki dan da mi se slaže uz sve kombinacije, pošto kao što vidite, volim ove jednostavnije priveščiće. Pošto neću snimati odvojeno haul video, ovako mi je lakše da vam sve odmah pokažem. Kupila sam i ovaj Revolution Lip Oil. Ne znam da li ovo ima kod nas, ja nisam vidjela. Svidio mi se zato što nije onako dostavlja boju roze ili bilo šta providene skroz na ustama. I u Rossmannu, valjda, ta drogerija njihova, bili su Revolution proizvodi sniženi. Ja ne mogu setim koliko je ovo bilo jer sam uzela još nešto, ali oko 400-500 dinara, ne više. Ovaj, od toga i baš je fin i onako previše masan ili uljan i onako nego usni i samo vam da sjajnije mašljokice, ništa, ali... Mislim da sam sa kupovinom za danas završila, sad ću da vam pokažem šta sam našla u Sephora. Ovaj set nisam sigurna da li sam vidjela kod nas, mislim da jesam. Htjela sam da kupim Lip Injection. I pošto sam ga potrošila, ovo je kao maksimum, ja sam primala običan i našla sam ovaj set koji je još dodatno snižen 25%, bio je oko 4500 otprilike, tako nešto, znači za, mislim da je samo sjaj oko 3800 kod nas koliko mene sećanje služi, tako da se ovaj set isplati, dobija se ova paleta, ima onako miks neutralnih tonova i šljokica plus highlighter i full size Lip Injection, tako da eto, odlučila sam da ovo i uzmem. Samo ću još da razmišljam da li ću da zadržim paletu ili ću je nekome pokloniti, jer imam previše paleta. Sam dobila kao poklon, imali su neku akciju pa dobijate sheet masku, ovu Belief
Jelly cleanser, to ćemo probati, i Gizu mali parfem za kosu. Baš se radujem da nešto Gizu isprobam, mislim nije mi nešto neophodan parfem za kosu u životu, ali zanima me kako miriš u proizvodi. Evo ovako, pošto smo stigli u tržni centar pored ovde nas u nameri da kupimo hranu i da dođemo u smešte malo da odmorimo pa da idemo dalje. Sve je bilo ono 2 minute do zatvaranja, tako da smo uzeli na kraju picu na recepciju u hotelu, što je super. Imaju i pića, tako da jedna nezdrava opcija Fanta, i ovo je neka njihova voda sa malinom, pa je to hteo da proba. Tako smo imali ove 2 pice i vrele su. Sad ćemo da gledamo seriju, da jedemo, malo se odmorimo i onda idemo u centar na doček. E, evo su naše pripreme za doček. Pica, slatkiši i sopranovi, pošto njih sad gledamo. Sve sreće je Paja setio se da skine, da možemo sad lepo da gledamo seriju i da uživamo. Vratili smo se sada u smeštaj, pa rekao malo da podelim sa vama kako je bilo, ajde da kažem, na dočeku. Ovo svetlo u sobi me ubija na šta liči, a ja se raspadam jer ovo šminka od jutra, i sad sam skidala crveni karmin. Prošetali smo snako kroz grad, bili smo na trgu, bukvalno smo cijel grad prepešačili, i ne znam gde mi je telefon da vam kažem naše korake juče i danas. Znači baš smo onako se ozbiljno našetali, ali to je nekako nama tradicionalno, a i volimo, što bi se rekla. Sad ću vam reći. Juče smo prešli 17.500, a danas smo prešli 19.500. Tako da lepo, lepo smo se našetali. Na kraju smo bili na Karlovom mostu i je bilo baš dosta ljudi i mnogo dobar položaj, zato što se vide vatrometi svuda po gradu. Iako nije bio onaj neki kao njihov zvaničan vatromet, su ljudi bili zaduženi za vatromet. Stvarno nam je bilo super, još smo tu na mostu upoznali ekipicu iz Holandije. Toliko su pozitivni, ludi, ono, slušali su muziku, baš je bilo dobro. Ja nešto mnogo nisam snimala zato što neka sitna kišica padala cijelo veče i onda nisam htjela da rizikujem zbog kamere, a i nekako dosta je bilo ljudi i svega i onda nisam mnogo vadila kameru, ali nam je bilo baš nekako pozitivno i lijepo. I onda smo se prošetali nazad. Inače sam htjela da pohvalim, prijevoz im je fantastičan, u smislu jako lepo funkcioniše gradski prijevoz. Naprimjer, mi imamo tramvaj 6 preko dana i on je uveče 95. Tako da cijelu noć imate bez problema. Prijevoz je, koliko je sad sati uopšte? Sad je 2:10, mi smo bukvalno pre 10 minuta došli kući i nikada, mislim u hotel, ne kući. I nikada nismo nešto predugo čekali, sve vrlo lako i jednostavno funkcioniše, tako da prijevoz im je strava. Imaju metro, ali nama metro nismo ulazili uopšte, jer nekako tu gde idemo nema potrebe za metrom i ovde kod nas nešto nestaje, nije nam mnogo blizu. Sad sam uzela čaj da popijem, zato što je nešto bilo prehladno danas, valjda me malo stigao umor. Ćao! Probuđeni, spremni, idemo u pohod na Christmas markete. Našla sam 3, jedan je veliki, su bile sinoć i još 2 manja. I moj plan je da nađemo neku autentičnu hranu. A što se smiješ?
da nađemo neku autentičnu hranu i šta ukrase. Druga kafica za danas. Ova je ogromna i vrela, pa sam morala da uzmem kubaramicu da je ponesem i gledam da je ne prospem, sam malo da se ohladi, da mogu da krenem da pijem jer ću je prosuti 100%. Evo nas, idemo prvo do katedrale, pošto je otvorena danas. Da uđemo, inače vidite kako je lepo. Dan je prelep. U ovom mjestu vidjeli svuda po gradu bageterija, bole, bar, kako god. Uzeli smo neki box da probamo, ovo je mnogo veće nego što su mislili. Ok. Ovo su kao 4 različita sendviča, pomfrit i sosevi. I evo, ovo sam danas našla konačno, sve je preskupo, oko 200 kruna, što dođe, koliko beše to dođe kod nas? Ne znam. To je 1000, jel tako? Da, 1000 dinara. Ovaj smo kupili za 750, odnosno 150 kruna. I delo mi tako jako lepo, zato što ima te detalje, ima lepe boje, a naše jelka, videli ste već, ili ćete videti? Videli ste već, ovaj, slične boje, pa će se lepo uklopiti. Vidimo ovo se posle, čujemo se posle. Ujezio. Ovo ručno radi da se ovo stavari igračka, da je ovo strašno. Evo ovako, uzeli smo apple punch i oni ovaj čimni cake zovu trdelnik sa Nutellom. Živjeli! Evo ovako, obišli smo Christmas market, taj manji. Iskreno ukrasi i to vam je baš su skupi. Došli smo sad na taj glavni koji je ovaj, na trgu. Kako se zove, čekajte da vidim. Dvanoćni trg, čini mi se tako da to piše na čaši. Tu smo bili sinoć, ali je bila ogromna gužva i većina ovih kućica nije radila. Ali kažem, mislila sam da će biti više različite kao hrane, slatkiše i tako toga, ali oni imaju 2-3 stvari i to je svuda. Ali dobro, imaju tako neke ručne radove, ukrase, manje više su svuda identične cijene. Ali onako, lepo je i praznično. Nije tipično za Poljsku, ali sad smo u ovom državnom centru dok još radi uzeli hranu da ponesemo u sobu, s obzirom da je 1. januar pa sve kraće radi. Ja sam uzela ramen sa svinjskim mesom, pa mi je ovaj spakovano i planiram u sobi da jedem uz seriju. Večeras malo ranije idemo kući da bismo se spakovali jer sutra rano izlazimo iz hotela. Evo ovako, jednu stvar sam zaboravila da vam kažem i mi se otvorio objektiv do kraja. Vidj? Dobro. Da, negdje primaju evre, ne svuda, ali dobra stvar, kada plaćate karticom, uglavnom vam daju opciju da odaberete da li hoćete u evrima ili u krunama. Onda ako imate naše regularne kartice, onda je bolje da odaberete evre da ne bi duplo radilo konvertovanje valute.
Evo ga ramen, ja sam toliko htjela ramen da probam, ali evo sad mi se ukazala prilika, ovo je tajlandski, mislim, restoran i delo je baš dobro, malo se ohladilo, smo stigli kući, ali nema veze, ovim nudlama se toliko radujem. E, a Paja je uzeo u Pizza Hutu neke zapečene makarone i jako dobro mirišu, jako dobro izgledaju, tako da sad ćemo da gledamo seriju, da se posle pakujemo i onda se družimo ujutru. Dobro jutro. Evo nas na glavnoj železničkoj stanici. Sad smo seli da jedemo, napustili smo hotel. Vrijeme je odvratno. Pada kiša, duva. Baš smo imali sreće sa vremenom, s obzirom da je decembar, sada već januar. Ali ovaj zadnji dan je katastrofa, mada do kraja nedelje će biti pljuskovi, tako da su mi maksimalno iskoristili lepo vrijeme i svakako danas nismo imali ništa posebno u planu da obilazimo jer smo sve to završili ovih dana dok je bilo lepo. Sad smo seli u neku njihovu ovaj pekaru, zove se Cool, ovako izgleda, da jedemo, da popijemo kafu i onda idemo dalje u dan. Evo ovako, ja sam uzela neko njihovo pecivo sa sirom, delovalo mi je interesantno. Ja sad ne znam koja je cijena bila ovoga, oko 2 euro. Evo u krunama je, ali ako vam nešto znači snimit ću vam. Ispadi mi. Snimit ću vam ovaj račun. Da, oko 24 krune vam je 1 euro, eto otprilike. Ovo je pain sandwich, pa izgleda neka akcija da sam ja dobila kafu sandwich, tj. Da je kafa besplatni sandwich, što god. Evo mi je kafica i njegov sandvič da vam pokažem. Evo ga. E, nastavljamo sa prazničnom kupovinom. Ovo je moj omiljeni parfem, jedan od Lancome La Vie Belle. I ovaj set je bio baš dobar, bio je na popustu još dodatno, tako da je negde oko 10.000, čini mi se. Koliko je ovaj od 50 ml bio kod nas? U Jasminu je samo, da, 14.000. Dobijete parfum od 50 ml, ovaj mali od 10 i malu maskaru. I ova kutija je prelepa, stavit ću je na make-up store. E, našli smo sad opet Flying Tiger, znači to mi je postala omiljena radnja. I ovo sam kupila za Milicu, 20 kao kupona, pošto nas dvije zovemo bestići. Tako da ovo je super i sad ću vam pokažem, neki sam mi je malo komplikovano jednom rukom, ovako na primjer. Pa sad imate, nisu kusili, možete li mi kliknuti? Evo ovako imate, ne znam, kao pizza night, binge watching i tako dalje. Pa ću to da popunim i da ju ubacimo s poklonču. I evo nas napokon u restoranu koji nam je preporučio lokalni vodič. Evo ovdje na tanjiru piše kako se zove. Na češkom. Koje je ovo pivo? Kako se zove? E, već ovako. Napiše. Čekaj da fokusiramo. E, eto nam je pivo, on je rekao da je to najbolje pivo, da oni to najbolje, najviše vole. Tako da smo uzeli, ja sam uzela nešto kao piletina sa povrćem u nekom sosu i pirinači, zna kao kineska hrana. A ovo je neki tradicionalni gulaš sa nekim kleptim jedlom, što god to bilo, sad ćemo da probamo. E ovako, kako ovaj restoran funkcioniše? Kada uđete, tu je žena koja kao šalter i da vam ovaj papirić. I važno je da iako ništa ne kupite, vratite ovaj papirić kada izlazite, da bi oni znali da ništa niste kupili, jer u suprotnom će vam naplatiti nešto abnormalno, 6.000 dinara, kao da ste jeli sve živo. Tako da, kao ekspres je restoran, uzmete na tacu tanjer, idete redom, kažete koji broj hoćete, svako jelo ima svoj broj, oni tu upišu i na kraju to sve platite. I krenuli smo ka autobusu. Završili smo sa kupovinom, sa hranom. Ovo je Pariska ulica u kojoj su ovaj, sve oko luksuznije radnje, ne znam, Tiffany, Dior, Celine i ostali. Mnogo lepa ulica.